Zaista je ovo jedan svečan i jedan izuzetan, jedan poseban trenutak za ovu instituciju. Ovde se uvodi jedan novi put, trasira se jedan novi put za sve mogućnosti i sve talente koji naši đaci neguju. I mi smo stvarno radosni i želimo da sa javnošću podelimo tu našu radost i tu našu ustreptalost, što konačno možemo da umetničke talente, kojih je zaista nebrojeno u naše dece, na neki način ovoga puta i praktično i teorijski i organizovano, smisleno kanališemo i da konačno sve one aktivnosti koje smo do sada izvodili samo preko van nastavnih programa na neki način uvedemo u redovne škole, u redovno školovanje i da đaci na samim časovima upravo se bave onim umetničkim programima koje su do sada radili samo u svoje slobodno vreme i samo kada su mogli da zaista pritisnuti velikim obavezama u školi da odvoje vreme za vežbu i za rad. A oni su to uvek rado činili. I vi znate da se naša škola prepoznaje kao jedna institucija koja svake godine, bar u normalnim uslovima, je organizovala veliki broj kulturnih sadržaja, ne samo bitnih za naše đake i njihove roditelje, nego prosto ti kulturni sadržaji su bili i svojevrsna kulturna, da kažem, kulturna dešavanja vezana i za naš grad i davala su zaista jedno izvorište divnih pozorišnih predstava, svečanih akademija, raznih likovnih izložbi. Zaista je svake godine, imali smo priliku da nekada u toku školske godine napravimo i po 7-8 predstava, što je broj koji je impozantan za jedno profesionalno pozorište, a kamoli za školu koja pre svega uči đake. Tako da, zaista smo radosni što se ovo dešava, imat ćemo mnogo, mnogo prostora i mnogo smo motivisani da radimo sa đacima. Ovaj novi smer, pre svega, treba da predstavimo kao smer koji na neki način predstavlja rastuće područje u trenutnom aktuelnom životnom trenutku i koji će našim đacima zaista omogućiti da se mnogo bolje snađu sutra u praktičnom životu, da pronađu sebe u određenim profesijama umetničkog karaktera kojima će se baviti. Smer izučava dva osnovna izražavanja, scensko izražavanje i audio-vizuelno izražavanje. Tačnije, on će pružati jedan kreativni prostor učenicima i jednu podršku za to kreativno izražavanje, ali će omogućiti isticanje dobrih osnovnih teorijskih znanja i veština za sledeće oblasti. Dakle, učenici će izučavati pozorišne discipline, izučavaće medije, filmsku umetnost, različite audio-vizuelne forme, izradu video igrica i rad na internetu. Posle četvorogodišnjeg školovanja razviće sledeće veštine. Veštine za glumu i pozorišnu umetnost, obuku za rad u medijima, steći će znanja i veštine za rad na filmu, za kreiranje umetničkih fotografija, za crtanje, slikanje, pevanje, sviranje, komponovanje, za korišćenje drugih društveno-vizuelnih formi, za dizajniranje video igrica, za kreiranje internet stranica i aplikacija. Kada završe ovaj smer, dakle, naši đaci će imati sledeće kompetencije, odnosno znanja, stavove, uverenja i sposobnosti. Biće kreativni, razviće komunikacijske veštine, razviće individualno i timsko osmišljavanje projekata, umeće da vrše pravilno planiranje, pripremiće i realizovati sopstvene male umetničke projekte. Uspešno će primenjivati savremene tehnologije, biće sposobni da jasno prezentuju i odbrane
svoje ideje i svoj umetnički rad. Imaće razvijen odgovoran odnos prema očuvanju kulture i baštine svog i drugih naroda. Biće sposobni da promovišu sopstveno nasleđe, da na jedan afirmativan način iskažu svoj nacionalni identitet, da poštuju druge kulture i tradicije i da razvijaju interkulturalnost u društvu. Treba istaći da je ovo izazov i za same profesore koji će predavati na ovom smeru. Nas čeka ozbiljan rad na dodatnom usavršavanju kako bismo mogli odgovoriti potrebama smera, ali mi smo za to u potpunosti spremni i zaista se radujemo početku nove školske godine sa ovim smerom.